je jako neprijatno da pričam o tome. Šta je u pitanju, recite mi, molim vas. Mene prosto oblije stid što je vaše dete u mom razredu. Da čujemo. Ne mogu, ajde, reci majici šta si uradila. I šta sam ja uradila? Još sam tada terala pravdu. To je odraz mog karaktera. Ja sam tražila reviziju njenog testa. Prosto ne znam šta da kažem, ovo je pravi skandal. Da, ajde, kaži. Ja nisam dobar čovek što sam tražila reviziju testa koje devojčici doda. Ne, ove današnje generacije su potpuno drugačije. Ali vi shvatate o čemu mi pričamo sada? Što? Meni stvarno nije jasno. Mi smo jedna konzervativna porodica. Ona to prosto ovde nije mogla da vidi. I ja vidim Marš u sobu, ništa. Što govorim, brže marš. Jer vidim ponašanje svoje razine. Ovo je tipično. Uvek prebacuju krivicu ili na roditelje ili na školu. Ništa ne brinite, gospođo Alimpijević. Ja ću sa njom ozbiljno da porazgovaram. Neću da razgovaram sa tobom. Mislite dušu luda, ti si iskompleksirana. Kad nisam bez savesti, iskreno ti kažem i hoću to da popravim.